sad više Pirot nije daleko, možda dođemo na jedan ručak, na večeru, šta god hoćemo. Radujem se mnogo, nisam bio odavno, ja mislim da sam bio 2012. godine, a to je baš odavno. I mogu da kažem zašto volim se sam ponovno u Pirotu, zato što sam spremio nešto, originalno novo, taj prvi deo mog programa vidjet ćete. Biće muzika, o njoj sam razmišljao nekoliko godina i želeo sam da napravim nešto što će da ostane. Lako je ono što se briše gumicom, treba nešto da ostane u životu, nešto što, bar ja tako mislim, za našu muziku srpsku, i napravio sam nešto što se zove srpski džez. Šta znači srpski džez? Da bude ono što sam ceo život učio, džez muziku, a da se setim da sam se rodio u Srbiji. Znači, svi naši elementi kao vaše ćilimi, kao sve ovo što nas drži i što pokazuje odakle smo i šta smo da ima. I onda sam sastavio, pomoću tog znanja koje sam ceo život učio. I evo, prvi deo programa, nadam se da će vam se svidjeti te kompozicije koje ćemo izvesti. U drugom delu nastupa Anđelka Simić, ona stvarno peva dugo, fantastično peva, vidi ima mnogo i mlade publike, omladine, ima i ozbiljnog sveta, tako da je jedno divno večer u Pirotu, stvarno se radujem. Baš sam neki dan pričao, sedim u Kalenjiću tamo, ja stanujem na Vračaru blizu Kalenjić pijace, ima kafana Kalenjić da pije malo pivo i gospodin Živković, kojim se onako družim, ja mu kažem, moj Zorane, idemo u Pirot, tamo se bolje jede nego kod nas u Nišu, ovdje imaju 9 prizeta, sećam se to još kad sam ranije bio, ali stvarno vidim ovo divno, omladino, divan svet, fini svet. Znate šta, imam volju, što kaže dođe bi da svira. Čovjek dođe u godine kad treba da razmišlja koje su bitne stvari u životu, koje su važne. Vi možete da se šalite, igrate, učite, možda crtate, ako opinjate nekog, ali onda vam dođe jednog dana, se probudite i kaže šta sam ja uradio. I ja mogu da kažem da sam zadovoljan ovim što sam uložio puno vremena i što sam napravio. E sad, mi ćemo ovdje nastupiti normalno u ovom malom sastavu. Ako bi se desilo da jednog dana, možda za neki veliki praznik baš, mi smo ovaj program zamislili tako što sam ja to napravio i izveo na Novosadskom jazz festivalu, ovom zadnjem, sa gudačima Roberta Lakatoša. To je naš jedan od najeminentnijih evropskih violinista. On je mlad dečko koji predaje na akademiji, ima 37 godinu, ali je već poznat u svetu. Te njegove violine, nas ima 35 na sceni. I onda dođe do punog izražaja ovo o čemu pričamo. Večeras ćemo izvesti u maloj postavi, ali hoću da kažem da bi bio srećan i da i za mene budu vaši ćilimi i možda ako neko bude to imao sluha da to uradi, da to snimi, to može da ide u svet. I muzika i vaše ćilimi. Evo, ja sam sad dao neku leku ideju, možda se za godinu dve, ja kad imam lepe godine, ali vidite da sam raspoložen, mogu da sviram, imam energiju, tako da mene ta muzika ide.